Profesor srpskog jezika Živadinka Veselinović dobila je nalog da se javi u kazneno-popravni zavod u Požarevcu radi izdržavanja kazne zatvora u trajanju od 3 dana. Reč je o prekršaju u saobraćaju koji je počinila prošle godine. Radi se o nepropisnom parkiranju, pauk je odneo auto, ja sam uzela svoj auto, platila to što sam preuzela i prihvatila da platim ovu kaznu, koja je podeljena kasnije na rate, čisto jedno pogađanje onako. Plaćena je i to je to. Posle prvobitnog šoka, Živadinka je uspjela da pronađe dokaz o uplatama. Priznanice stare i zgužvane, ali srećom sve je tu, što je Živadinku spasilo zatvora. I ovim bih da upozorim svoje sugrađane, sunarodnike, da čuvaju svaku priznanicu, da ne bi došli u situaciju da jednog dana dobiju nalog da se jave u neki zatvor, ni manje ni više nego u Požarevac. U prekršajnom sudu, odakle je stigao nalog za izdržavanje kazne, rečeno nam je da su rešenje o kažnjavanju dobili od saobraćajne policije. Ni u saobraćajnoj policiji nisu bili raspoloženi da izjavu o ovom slučaju daju u kameru. Čitav nesporazum objasnili su kašnjenjem uplata, koje, kako kažu, nisu stizale u zakonski navedenom roku. Ali malo skrenuti pažnju nekim institucijama. Ne mogu da verujem da tehnologija nije toliko uznapredovala da može da se evidentira neka uplata ili ne. Kako je moglo da se evidentira da nisam platila? Ovo nije jedinstveni slučaj, pa se postavlja pitanje šta se dešava ako priznanice stare godinu i više dana ne uspete da pronađete. Da li to podrazumeva odlazak u zatvor, iako je kazna izmirena, ili će vas ponovno plaćanje iste abolirati odgovornosti? Odnosno, ako je Živadinka Veselinović kriva za pogrešno parkiranje i zato snosi sankciju, ko je kriv za grešku počinjenu prema njoj?